Na 11. sednici opštinskog veća usvojeno je rešenje o pružanju financijske podrške strelcima sa kojima je Republički hidrometeorološki zavod potpisao ugovor o angažovanju na protivgradnim stanicama na području opštine Kladovo za vreme sezone odbrane od grada koja traje od 15. aprila do 15. oktobra. Financijska podrška opštine Kladovo sadrži mesečnu naknadu strelcima u iznosu od 6.000 dinara na ime troškova nastalih za vreme angažovanja na lansirnim stanicama. Strelcima je opština Kladovo dala podršku u njihovom radu. Ipak je to dosta i odgovoran i u trenucima kad je nevreme veoma opasan posao. Opština je dala tu neku podršku iz svojih sredstava iz budžeta, gde će svako dobiti po 6.000 na mesečnom nivou za sezonu od 15. aprila do 15. oktobra. Oni su sklopljeni su znači ugovori o radu sa hidrometeorološkim zavodom, s obzirom da on organizuje protivgradnu zaštitu. Na osnovu spiska koji će nama hidrometeorološki dostaviti, mi ćemo tim licima isplaćivati ovu vid, da kažem, neke vrste naknade za svoj rad. Tokom sezone odbrane od grada, čuvari letine od gradonosnih oblaka će braniti 26.940 hektara obradivog poljoprivrednog zemljišta u ključu, a dežura će na 8 od ukupno 12 protivgradnih stanica. Za sada su zbog nedostatka strelaca i lošeg stanja objekata van funkcije lansirne rampe, Kladovo, Grabovica, Kupusište i Rek. Na sednici veća podršku je dobio i predlog odluke o komunalnim delatnostima na teritoriji opštine Kladovo, kao i predlog odluke o rešenju o imenovanju članova Saveta za zdravlje opštine Kladovo, koje je u skladu sa odredbama Zakona o zaštiti prava pacijenata. Većnici su usvojili i program stambene podrške na teritoriji opštine Kladovo, koji je usaglašen sa odredbama Zakona o stanovanju. Jednoglasno je usvojen izveštaj komisije o raspodeli sredstava za finansiranje ili sufinansiranje programa u oblasti sporta i za tu namenu od 22 miliona i 400 hiljada dinara izdvojeno je 19 miliona 890 hiljada dinara. Na sednici veća zeleno svetlo dobio je i izveštaj o realizovanim aktivnostima Saveta za bezbednost saobraćaja za 2018. godinu na području opštine Kladovo, kao i godišnji program aktivnosti za unapređenje bezbednosti saobraćaja na putevima u toj podunavskoj opštini za 2019. Prvi put većnici su usvojili i pravilnik za podsticanje programa ili nedostajućeg dela za finansiranje programa od javnog interesa koje realizuju crkve i verske zajednice u opštini Kladovo. Za tu namenu na godišnjem nivou u budžetu je opredeljeno 5 miliona dinara.